Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Cegjer. Za danas sam odlučila da posetim divnu banjičku pijacu i hajde da vidimo kakva je ponuda na ovoj pijaci. Kada dođem na ovu divnu pijacu, a to je definitivno pijaca na Banjici, onda biram ovako predivne proizvođače i naravno prodavce. Dobar dan, kako ste? Mnogo ste lepi danas, nasmijani, to je zbog proleća. Da, kao i uvijek. Dobro, da li vas proleće uveseljava? Ja, kako da ne. Sama pomisla da je prošla zima, da smo se rešili hladnoće, sve lepše. I mi cvetamo i tezge i sve bude ponovno. Da, tezge su mnogo lepše. Ja uvek kažem, nekako dolazi i lepše voće. Kada pričamo o voću, onda definitivno prvo što nam dolazi su jagode. Da. Svi smo se uželeli i jagoda i trešnje. Pa ona prva kreće i onda to nekako i lepše izgleda. A drugo je radost za decu. Sve ovo više nije interesantno, južno voće. Jagoda kad krene, onda malo radi. Ali južno voće imamo tokom cijele godine, limun imamo tokom cijele godine. Da li se malo cijena koriguje leti? Pa leti bude skuplja. Leti bude skuplja zato što manje se uvozi, ja bar mislim da je tako da je zbog toga, otko znam. Ali leti budu malo nešto veće cene nego običajno zimi veća količina stiže i onda verovatno njima se isplati da malo da smanje, valjda to tako. Od kada ste ovde na Banjičkoj pijaci? Zadnjih 20 godina. Bila sam na Novi Beograd, sad sam ovde i ovde mi je mnogo lepo. Po čemu se razlikuje Novi Beograd i Banjica? Pa meni je lepa i jedna i druga pijaca, nego što se to tako desilo da je ovde malo bilo bolje. Finansijski sam malo bolje ovde prošla i onda sam ostala tu. Tezga na pravom mestu. Tezga na pravom mestu, tamo se u ono vreme renoviralo i onda sam ja prešla ovde i tako. Da vas pitam iskreno, da li mislite da imate najbolje mesto ovde na Banjici? Da. Ja mislim, mada svima žao ovde bude hladno, promaja, ali ja kažem, nema veze. Ja ću ovde da budem, pa nema veze. Ja ne znam, meni je opet najlepše ovde. Ima fine ljude i tako. Kako je tada izgledala pijaca pre 20 godina kad ste došli ovde, a kako sada izgleda? Pa bila je mnogo bogatija ovako, mnogo više narod. Kupovala više? Mnogo se više kupovalo, bilo je prelepo, velika količina roba se prodavala, bilo više para, više naroda. Su se nosili cegeri ili su i tada bile kese? Sve se nosilo i roba i sve se nosilo kako god je stiglo, ali bilo je neuporedivo mnogo bolje. Kada pričamo o drugim proizvodima, onda definitivno šta nas očekuje u nastavku sezone? Pa sad će definitivno da pristiže jagoda što više, pa da će cijena, onda će krenuti i naša. Naša zna u početku isto da bude jako skupa. Šta znači jako skupa? Sigurno kilogram 600-700? Biće 600-700 zato što prve jagode, oni to tako više ulažu, veći trud i onda su prve više... Da zarade pare više nego kad krene jak sezona, onda bude više... Moraju da smanjuju cene kad budu na početku, onda drže. A stvarno su mi lepe, tu nema šta. Jesu, onako miriš cijela pijaca. Jesu. Na jagode i drugačije. Mada i ove grčke su prelepe. Dobro, vi favorizujete grčke ili srpske? Ja prvo srpske, ali kad nema srpske, onda su grčke. Ali na prvo mesto su srpske. Ali po čemu se razlikuju srpske i grčke? Naše su slađe. Slađe su naše. A miris? Miris jeste i grčke, ali mirišu i naše. Dobro, imat ćete maline, imat ćete borovnice. Imamo borovnice, kupine, maline, sve. Iz kog kraja dolaze jagode, iz kog kraja dolaze jagode? Najviše dolaze Ivanjica, najviše taj deo. Ivanjica, Arilje. Da, najviše od tuda nam donose. Imamo svoje dobavljače, svoje proizvođače i oni nam tako ubere. I šta kažu proizvođači? Vole da donose ovde na pijacu? Pa, znaš kako, oni to lepo nama urade. Lepo uberu, lepo naplate i lepo mušterije dobiju. Nama oni ne uvaljuju ni trulo, ništa, to je sve kako treba. Tako da i mi njima pošteno platimo, ali se niko nije požalio, zato što druge oni tamo kad daju na veliko panda, biraju sve redom, a kad nama donose, onda biraju stvarno. I da li možemo reći da je srpska malina najbolja malina? Ja mislim da je sve naše najlepše, sve što je naše, sve je najlepše, verujte mi. Verujte mi to i kad dođe... Šta biste li savjetovali mušterijama? Zbog čega da dolaze na pijacu? Kada da dolaze na pijacu? Sve oni to znaju, sve one znaju to. Sve su oni obavešteni, upućeni, šta je lepo, šta nije. Samo da dođu. Ja njima kad klimnem glavom, oni znaju da to nije to, a da ću ja nekom to da smanjim i da prodam. Tako da se to sve zna. Unapred se sve zna da li dobro ili ne, ali sad je tako i vreme. Ne možeš i ljudima uvaljivati bilo šta, mora da to bude lepo. A stalno je mušterije? Imamo i svakako. Stalno su tu.
stalno su to stalno? Ma, mi smo kao familija, kad mi se neko razboli, ja bolujem sa njima. A kada dolaze najčešće? Da li je to negde, ajde da kažemo, vikend ili možda radni dani? Pa, ili imate neke ljude koji dolaze samo vikendom, imamo neki samo da, radni dani? Da, imamo neke koje dolaze samo vikendom, ima ove koji rade po smenama pa dolaze kad kako ustigne, ali u principu nema pravila. Neki dan bude posao, neki dan ne bude, ali da smo živi. A od koliko ujutru ste do koliko popodne? Verovali ne da ja ustajem u 5 sati i budem ovde do pola 3, tako to. Koliko vam je potrebno da ovako lepo sredite tezgu? Trebalo pa, se izneti, moramo da kažemo gledaocima, ne dočeka ovo vas ovo. Malo. Ovo sve malo, koliko zim iznosimo, puno južnog voća. A sad, kad pa ne uzimam veliku količinu, što su jake cene. Ne, pomalo. Dobar dan i dobrodošli u Savet nutricioniste. Tanja, dobar dan. Danas pričamo o kojoj temi? Danas pričamo o hemodijalizi. I ishrani. I ishrani u toku hemodijalize koja je jako važna. Šta je hemodijaliza? Kod pacijenata koji boluju od hronične bubrežne insuficijencije, da se tako izrazim, završnoj fazi bolesti, kada bubrezi više ne rade, znači funkcija bubrežna se spusti na nekih ispod 15%, ti pacijenti budu kandidati za hemodijalizu. Praktično, ti pacijenti u određenom ritmu, za svakog se individualno određuje plan, budu priključeni na aparat koji praktično menja njihov bubreg. Umesto bubrega pacijenta završava posao koji bi inače odradio bubreg. Prečišćava krv, da najprostije objasnim. Zašto? Zato što bubrezi ovih pacijenata nisu u stanju da eliminišu određene produkte iz krvi. Tu se pre svega misli na vodonikovion, kao posljedica toga nastaje acidoza ili zakišeljavanje organizma. Fosfor je teško da se eliminiše. Natrijum takođe, ako natrijum nije eliminisan na pravi način, odnosno doziran, dođe do edema, dođe do povišenog krvnog pritiska kod ovih pacijenata. Zatim, regulacija nivoa vode takođe nije kako treba, tako da u tom smislu dođe do razređivanja krvi i drugih telesnih tečnosti. Konkretno na samoj hemodijalizi nekad je problem i koncentracija sa kalijumom i to može biti jako rizično, može da bude rizik za srčane napade i za druge kardiovaskularne probleme. E sad, šta je specifičnost? Na hemodijalizi pacijenti koji primaju ovu terapiju vrlo često su pothranjeni. Statistika kaže da preko 75% pacijenata na hemodijalizi je pothranjeno. Tu je uvek važna procena na početku, u toku terapije, znači da stalno budu praćeni na neki način i pomoću raznih parametara se prate, bilo da se radi iz laboratorije, recimo proteini, ukupni albumini, prealbumini, čak i nivo kolesterola može biti pokazatelj pothranjenosti. Da li so trebaju da zaborave? So se ograničava, reći ću koja su ograničenja. Samo kažem, još je bitna ta procena da bismo znali je ukoliko dođe do gubitka, naročito su rizični gubici, na primjer preko 5% telesne težine u roku od 3 meseca, već smatramo značajnim gubitkom, ili recimo 10% u toku 6 meseci. Kod njih je jako važno i specifično je, za razliku od prethodne faze bolesti, da oni na dijalizi gube dosta proteina. Znači, pre nego što su došli na dijalizu, mi smo imali dijetoterapiju sa smanjenom količinom proteina. A kad pređu na hemodijalizu, onda gube proteine i u tom smislu im dajemo hiperproteinsku ishranu. Znači, ide od 1,2 pa čak i do 1,5 ukoliko se radi o peritonealnoj hemodijalizi.
Dosta mahunarki, dosta jaja, dosta mesa. Tako je. Znači, kažem, ovo je 1,5 grama po kilogramu telesne težine. Ali, s druge strane, moramo da ograničimo fosfor, natrijum. Natrijum se ograničava na 2 grama, maksimum 3 za ceo dan. Ograničavamo kalijum. I tu postoje neke mnogo važne preporuke ishrane i ograničava se voda, to isto moram da napomenem. Od 500 do 750 ml za ceo dan je dozvoljena tečnost. To je zaista malo. Da. I ti pacijenti moraju da se mere i pre i posle hemodijalize da bi se videlo da li je došlo do nakupljanja tečnosti u toku hemodijalize. E sad, specifičnosti su kako, na koji način kontrolisati količinu i fosfora i kalijuma. Recimo, konkretno za kalijum, treba koristiti, odnosno treba konsultovati tabele namirnica i birati voće i povrće, pošto su voće i povrće izvor kalijuma, one vrste koje sadrže manje kalijuma. To recimo je od voća, kruška, jabuka, citrusi, ali opet znači, treba dozirati neke količine. Recimo luk sadrži malo, krompir sadrži puno, treba znači, biti obazriv. U svakom slučaju treba imati listu sa namirnicama, odnosno listu sadržaja kalijuma i voditi računa da se ne pretera sa količinom otprilike oko 2000 mg može 2 do 2,5 maksimalno u toku dana da se unese. S druge strane je rizična upotreba kalijumovih soli, jer često nekad ljudi misle da je to bolje od natrijum hlorida, koriste kalijumove soli kao zamenu, ali je to rizično, onda mogu da preteraju sa količinom, odnosno sa unosom kalijuma. Osim toga, povrće treba kuvati i treba odbaciti tu vodu, za razliku od drugih gde se ne preporučuje bacanje te vode u kojoj se namirnice kuvala, upravo da bi se smanjila količina kada se kalijum ipak malo i rastvara u vodi. I još recimo jedna napomena, treba čitati etikete na proizvodima, aditivi koji sadrže oznaku E622, 628 i 632, to su sve kalijumove soli, kalijum glutaminat i druge, koje u sebi sadrže dosta kalijuma, on se lako vezuje u našem organizmu i može da se pretera, znači u svakom slučaju uvek ulazimo u rizik za kardiovaskularne probleme. Ljudi, zbog čega dolaze baš kod vas? Zato što su proveren kvalitet i dobra usluga. Aha. A šta vi kupujete ovde na Banjičkoj pijaci? Evo imamo i deo gde su samo proizvođači i oni su baš označeni da su oni proizvođači. Da li možda pazarite nešto kod njih? Da, svakako. Imam ja gde pazarim jabuku, kod komšije kupujem jabuku. Odakle je komšija? Iz kog je kraja? Smederevo. Pa da li možemo reći da je iz smederevskog kraja najbolja jabuka? Da, jes. Neće drugi da nam se naljuti. Pa ima, donose iz Topole, ali lepa je njihova, što da ne, lepa je, lepa je. Pa sve ima, ima štitno, ima krupna jabuka, ima stvar ukusa, ko kakva voli. A koju volite? I hoćete da mi kažete jedan lep recept. Pretpostavljam da kupujete i za pitu, pa da mi kažete onako koju jabuku koristite za pitu. Ajde, najviše ide za pitu, a moja deca i moj muž, oni vole ovako neke slatke, i ona godite malo moćne jabuke, tako nešto, krupno. A za pite normalno ajdara najbolje, ona je malo, blago nakisela, ona je dobro. Koliko nam je potrebno kilograma jabuke za pola kilograma kora? Pa sve zavisi, stvar ukusa, neko stavlja više, neko manje, ko kako voli. I bude tu nema pravila, nema pravila, ma bude bitno lepo. Bitno je da ne bude malo, bitno je da bude puno. Bude lepo, stvarno, moja deca ne smo voli. A što još stavljate sem jabuke za pite? Pa neko stavlja cimet, nekad ne, neko sve tako, po želji. Dobro, znači kad je zima, onda cimet okej, kada nije zima, onda bez cimeta. Da, draga, baš tako. Ono što nam takođe dolazi u nastavku sezone jesu definitivno kajsije. I kajsije jeste najlepše voće i mnogi ga vole. Da li je vaše to omiljeno voće? Jeste. Kajsija? Jeste. Posle jagode budu trešnje i kajsije.
to je nešto najljepše što može da bude. Čemu da se nadamo ove sezone? Pa, nadat ćemo se kajsijama koje su prelepe. Prošle godine su bile fantastične. Cijena nikad niža, čini mi se. Nikad niže. Bilo je valjda rodilo dovoljno i onda je bilo za svaki džep. Bilo je krupne koje su bile za jelo. Je bilo džema? Bilo je džema. Svi su pravili džem. Bile su dobre cijene. Morate da mi otkrijete recept za džem. Pa najjednostavnije ljudi to, mislim, svi mahom znaju da od kajsija najjednostavniji. Brzo se on skuva, nije vodena i tako da kajsija je slatka, ne treba puno šećera i svako može da priušti neku teglu, ali verujte mi da su prelepe. Za 10 tegli koliko nam je potrebno kajsija, kilograma kajsija? Pa ne bi znala baš da vam kažem toliko mi to. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna, nekad budu... Dobro, vi imate kajsiju, onda vam nije bitno. Pa znate šta, sve zavisi koliko je vodena, koliko je zrela, koliko se ukuva. Imamo mušteriju. A pretpostavljam sad su popularne banane. Da. Može 4 banane, jel tako želite? To je to. Da izmerimo banane. Koliko su sad banane? Koliko košta? Pa smanjili smo danas na 180, 110 dinara. Da li ih cena privuče? Da, da. Čim je neka akcija, nešto? Ma da, ja pravim akcije stalno zato što kad imamo veliku količinu mi smanjimo cene. 110. Odlično. I koliko smo tu imali? Malo manje od kilograma, je li tako? Malo manje. Ovdje je bilo 610 grama, 110. Pa, vaga mora da stoji lepo da se vidi. Aha. Pa da. To smo sasvom. Ne, ne zagrade. Evo, pogledajte. Evo, lepo se vidi sve. I oni na kraju krajeva mogu u upravi pijace da provere sve to. Svi mogu da provere, svi proveravaju, nemam ja problema, ja sam stalno tu i meni. Pa kažu da ste jako pošteni. Kod mene možda bude više samo. Da, uvek date više, uvek poklonite koju jagodu, koju jagodu. Pa stalo sam tu, bilo bi glupo da me pije neko za 5 dinara. Mislim, nije nikako posao, ništa tu nisam ne učarila. Ja ću radije da poklonim nego da im uzem. Jeste, uvek to radite, pogotovo što stavljate i ove akcije. Da, više se prodaje, bolje za mene. Dobro, za sam kraj želim da vam se zahvalim što ste bili naravno sa nama, što ste nam davali intervju, što uvek izdvojite vreme za nas i našu emisiju. I za sam kraj, što imate da poručite gledaocima? Pa ja bi najviše pozdravila sve moje potrošače, moju porodicu, moje unučiće koji su ponosni na mene, što sam takva kakva. Ja sam godinama sam na pijaci i stalno, a kako ti tako možeš? Oni se nekad i umore i na poslu. Pa nekad vam je i hladno, nekad vam je i vruće. Nikad ja to njima ne dajem da oni se brinu. Jel bude nekad kad stanete ovako na tezgu i kažete... Joj, mnogo je danas hladno, ne znam da ću Ja kažem, mnogo je hladno, a i kad me pozove telefon, mama je ti hladno, ja kažem, nije. E da ne bi oni brinuli, pa nema veze. Pa nema ali veze. Brinu naši sugrađani, da li vaši iz razloga dođu, kupe više? Da, i verovali ne, ali da neće da me prođu, baš iz razloga. Kad sam tu, oni će da dođu. Ja kad baš budem mnogo hladno, ne budem. Ali ja kad dođem, onda svrate. Evo, imamo i tu i komšije. Znači, kakve su komšije? Šta kažete? Pa prema meni su svi okej. Okay. Nikad se nisam zamjerila. Nikad. Čak što više, kogod je pored mene radio malte ne zavoleo pijacu. Verovali ili ne? Šta nam je potrebno da bi zavoljeli pijacu? Pa samo dobar duh i dobra volja za rad. Osmeh je najvažniji. Osmeh. Osmeh pokreće svet. Ja se vama još jednom zahvaljujem. Hvala vam puno na ovom divnom razgovoru. Hvala vama, naši dragi gledalci, što ste bili ovog jutra uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi savjet nutricionista. A vi do tada ostanite uz program naše televizije. Za sam kraj, da li se gledamo? Šta kažu ljudi koji dolaze na pijacu? Kako da ne? Prestižu je ono. Jao, vidjeli smo vas. Jao, vidjeli smo. Kažu, dobro, jesam bar bila dobra. Jesi. E, nama je drag. Pa neka se zbuni čovek, ali bože moj, desi se sve za ljude. Odlični ste. Pa hvala vam puno. Želim vam prijatan dan. Sve najbolje.